Istraživanje Komisije za istragu posledica NATO bombardovanja 1999. godine pokazuje da su deca rođena između 1999. i 2015. godine bila izložena toksičnom faktoru koji je uticao da budu podložni malignim bolestima. Predsednik te komisije Darko Laketić kazao je novinarima u Skupštini Srbije da se istraživanje odnosilo samo na decu, jer su ona manje izložena drugim faktorima rizika poput pušenja. Istraživanje je sprovedeno u saradnji sa Institutom za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, a pokazalo je da su najčešći tumori kod dece stare od 5 do 9 godina tumori krvi, a od 10 do 14 tumor mozga. Laketić je ocenio da je bombardovanje 1999. ostavilo nesagledive posledice po Srbiju, za koju je rekao da je zemlja žrtva, koja ne samo iz svojih, već iz civilizacijskih razloga mora da sačuva istinu za opomenu i nauk sebi i drugima. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je posle sastanka sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom da će Srbija uložiti 8 miliona i 405 hiljada evra u projekte u opštinama u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Vučić je najavio da će u drugoj polovini juna, oko Vidovdana, početi radovi na autoputu Beograd-Bijeljina-Sarajevo, od Kuzmina do Sremske Rače. On je rekao da je sa Dodikom govorio i o drugim važnim pitanjima i da su se saglasili da su mir i stabilnost od ključnog značaja za ekonomski napredak i razvoj. Dodik je izrazio zahvalnost i zadovoljstvo željom, htenjem i namerom Srbije i predsednika Aleksandra Vučića da neprestano pomaže građanima i opštinama Republike Srpske. Predsednik Aleksandar Vučić uručio je orden srpske zastave drugog stepena predsedniku upravnog odbora Gazproma Alekseju Milleru uz ocenu da je Miller pokazao srcem, a ne novcem, kako poštuje malu zemlju, slobodarski opredeljenu i njen narod. Predsednik je Millera odlikovao za naročite zasluge u razvijenju i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa Srbije i Rusije. Miller je istakao da nagradu shvata kao visoku ocenu rada cele kompanije na srpskom tržištu. Veliko hvala našim srpskim partnerima, srpskim prijateljima na konstruktivnom i zajedničkom radu. Rusko-srpska saradnja će jačati, naše partnerstvo u energetici će se širiti i radit ćemo na novim projektima. Gazprom će uvek biti uz vas, poručio je Miller. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da svako ko je počinio krivično delo treba da odgovara za svoj postupak, ali da razume i predsednika Vučića koji razmatra mogućnost da abolira one koji nisu počinili teža dela prilikom demonstracija proteklog vikenda. On je za TV Pink rekao da predsednik na taj način pokazuje da razume da su ti ljudi izmanipulisani i gurnuti u nešto što nisu očekivali. Predsednik može da izvede aboliciju i da pokaže da je bolji čovek od ovih koji su tu decu gurali da čine ta dela. Ono što ne smemo da dozvolimo jeste da oni koji su napadali policajce, pretili novinarima, nosili motornu testeru, takvi ljudi ne smeju da budu abolirani, rekao je Stefanović. Ekspert za pitanja bezbednosti Dževad Galijašević smatra da Srbija treba da bude spremna na to da se posle nasilnih akcija demonstranata u Beogradu bliži težak period u kojem su moguće i druge agresivne nasilne akcije za koje bi inspiracija bila pronađena na zapadu. Galijašević je za Moskovski dnevnik Rosijskaja gazeta rekao da su u ovom trenutku provociraju klasični ulični neredi u kojima učestvuju male grupe. Taj analitičar podsjeća da je za Aleksandra Vučića na izborima glasalo više od 2 miliona građana Srbije. S tim u vezi, prema njegovom mišljenju, bilo bi neozbiljno voditi pregovore i činiti ustupke agresivnoj grupi od 2000 ljudi, koji predstavljaju kap u moru onih koji su svoj glas dali Vučiću. Bivši izaslanik Evropske unije za Kosovo, Wolfgang Petrić, kaže da je na Prištini da preduzme prvi korak u nastavljanju dijaloga. On je istakao da je ovog puta sve sasvim jasno i podsjeća da su svi u međunarodnoj zajednici, uključujući Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države, na poziciji da Priština mora preduzeti prvi korak i odmah ukinuti nerazumne takse koje sprečavaju dijalog. Petrić je na marginama skupa mreže za razvoj poslovanja jugoistočne Evrope u Beču rekao da je potrebno da vlada u Prištini spozna da je bolje da sluša Brisel i Vašington nego da deluje protiv njih. Kada je reč o prištinskoj platformi, on smatra da je bolje da se u pregovore ulazi otvoreno i fleksibilno. Govoreći o demonstracijama dela opozicije u Beogradu, Petrić je rekao da je pozitivno kada građani artikulišu svoje stavove prema vlasti, ali da to ne sme da se događa uz kršenje zakona i uništavanje imovine.
Prvi čovjek Kosovskog poslovnog saveza Agim Šahini u intervju za Bota Sot izjavio je da Kosovo uvozi više od 90% robe za domaću potrošnju, a izvozi samo 3% gotovih proizvoda. On ističe da više od milijardu evra na Kosovo dolazi iz dijaspore, posebno tokom letnjih meseci, i tako se puni budžet. Šahini kaže da je Srbija do sada izgubila 150 miliona evra od uvođenja taksi, ali da postoji nekoliko razloga zašto su srpski proizvodi i dalje prisutni na Kosovu. Jedan od najvažnijih je da je na dan kada je doneta odluka o porezu na Kosovu bilo srpske robe u vrednosti preko 34 miliona evra. On je istakao i da građani Srbije pojedinačno imaju pravo da unesu 175 evra bescarinske robe, kao i da se srpski proizvodi unose na Kosovo preko Makedonije i Crne Gore. U većem delu Srbije umereno do potpuno oblačno i suvo vreme, s najnižom temperaturom od 2 do 8 stepeni, a najvišom od 10 do 16.